kako je došlo do imena benda? Spontano, kao i sve u životu. Ne, odmah, pa... Znači, izabrali smo devojku koja je najlakša za sranju, Valentina, i dali smo je to kao da ona bude šef benda. Valentina i plaćeni su. Vrlo prosto, odmah smo se dogovorili. Skraćeno VIP. A kaži mi, kako ti se čini, čini generalno ljudi u bendu? O, naš, ovo je sad možda jedno od meni lično najbitnijih postav, pošto ja i Aca se znamo 30 godina, a konačno ćemo sad prvi put biti od početka zajedno. Ne možemo baš da bude perfektno uvijek svih šest po izboru, znači uvijek mora da ti uleti neki ekstrem 1-2. To je cela pojenta igrice. A koji ekstrem? Pa mislim kao koji nije iz našeg filma. A koliko ti, mislim, kako ti se dopadaju drugi bendovi i njihove... Pa okej su svi, mislim, to su sve ljudi koji su do juče bili s nama u bendu. Mislim, super je zamišljena igrica. Znači idemo svi, upoznajemo se i ono, od svakog nešto naučiš, pokupiš. Vjerojatno ćemo se sresti opet do kraja, ako ostanemo ono, u nekoj postavi, manje više. Dobro, a što se tiče kavera, šta možemo da očekujemo od vas? Od nas, pošto očekujete pesme koje niko do sad nije svirao. Znači možemo sve da očekujemo. Da, bit će baš dostupno, od starih ono, evergreenova pa do ovih novih. Što se tiče autorske pesme, ali ste se nešto krenuli da se dogovore? Pa Ilija se tu angažuje odmah, on je od noća ono kao tu nešto pravi. Mi kao ajde, dajet ćemo ono kao uvijek, uvijek dajemo ovim mlađima da se forsiraju nešto. Ja sam kao to već radio, pravio pesme, snimio, pa ko to voli, voli. Znaš, ono kao ovdje bar prilike da su ovi mladi autori stiču, tako da smo mi ono kao tu da podržimo sve. A kaži mi kako se tebi čini situacija u kući? Pa znaš šta, verovali ili ne, znaš, pošto ono, mislim, ono, spoj godina, ono, tipa ide od 17 pa do 72. Mi smo svi savršeno, znači da ne veruješ, kao da neko napravi ono savršen izbor na Google kao napravite, osim. Osim? Mora postoji, znači ono, bar dve, što ti kažem, uvijek minus faze ove balerine koje se stalno koškaju nešto, znaš, ono, da li su kao tu namerno ubačene ili nemam pojma šta, ali one kao tu, ono, mi ruše harmoniju. Ali kažem ti, generalno su klinci fenomenalni. Svi su ono zajedno, niko se ne izdvaja. Sad dobro, ne možeš da ih naučiš neke stvari, to ono, tipa videla si kuhinja kako izgleda, ko posle Vijetnama. Dobro, ima to i par njih koji čiste. Ne, ne, naravno, pa mislim, ali to sve polazi iz kuće, što je neka kućna kultura koja se širi dalje. Ne, sad da im ja svaki dan držim predavanje kako to treba, znaš. Malo se bahati s tom hranom, znaš, dok ljudi nemaju šta da jedu, znaš, ono... Znači, naučit će valjda verovatno nešto. Ove negativne stvari ne mogu da vas pokolebaju. Ne, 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 pa kažem ti, u manjini su, baš u manjini. Znaš koliko nas, ja ne znam koliko nas ima, 40-ak, razumeš, to je ono, velika većina, svi su normalni, znaš, i harmonični.